Ako ovaj video bude imao jedno 15.000 lajkova, mlađi brat će mi otvarati i kupiti novi Brawl Pass koji nam dolazi za točno manje od jedan dan. Tako da brzo lajkajte ovaj video. Pozdrav štiteri moji i dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta mlađi brat i ja igramo Brawl Stars, tako da brzo izgrmite sa lajkom, jer mlađi brat i ja imamo izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zašnitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad. 3, 2, 1. Koji uspije nek napiše hashtag jesam i jakov ja, ćemo mu ostaviti srca na komentaru. Mi štiteri moji nećemo puno dulje, vidli ste sve iz samog naslova, danas ja i Jakov igrat ćemo, ma vidit ćete sve. Nećemo puno dulje, idemo u video. Čijeko sam to? Štiteri moji, evo nas u samom Brawl Starsu, sa mnom je tu mlađi brat Jakov, ide pozdravi ekipu, čoče. Pozdrav, uglavnom, ej, nisi vidio da sam kupio, tu ima brda brawlera koje možeš igrati novi. Uglavnom, štiteri moji, malo će nas kamera zezati, ako ja odem naprijed, ja sam u fokusu. Ako ja odem inza, ja neću biti u fokusu, ali zato će biti Jakov u fokusu, nije ni bitno, ajde. Vidite mene svaki dan, dobar sam, ali Jakova ne vidite, tako da, nije ni bitno. Uglavnom, danas ja i Jakov ćemo igrati novi moće, ali uopće nismo igrali ovaj novi mod, tako da ćemo prvi put zaigrati. Ne znam ni koji su dobri brawleri, iskreno nisam puno ni razmišljao. Jakove, uzmi, igrat ćemo ovaj novi mod. Jakov isto nije ovo vidio, ono bar vidio na video, ali on uopće nije to primijetio. Da nam je to, ili ću Sprouta igrat. Ajde da probamo sa Sproutom, iskreno. Ajde Jakove, stisni ready. Jesi stisao ready? Moj stisni ready, čovječe. Imamo challenge da moramo pobijediti 5 puta ovoga bossa. Gle Jakove kakav, jesi vidio? Alo? Nitri moj, ovo brutalno izgleda. Sad se moramo boriti i pišite mi nekakve trikove koje vi imate. Au, Jakove, on ne smije ove zgrade uništavati. Znači moramo ga napadat, znači ne smije zgrade. Znači što prije moramo to ubiti. E, možda PM da uzmem. Ne znam je li bi bila dobra. Ja sam full loga. Dobro. Dobro, vidi ovo. Dobro. Čekaj. O, ja sam ga fullo, dej jako. A vidi ovo, znači jede zgrade, 72%, 71 već je uništio. Jo, postoje ljut, ne, na mene ide. Aaa, Jakove, ne. Pojel me frajer, te ga ubi. Dej, Jakove, pucaj po njem. Ti si uzao mista, uzao si mista pija. To nije isto loše. Okej, imamo, dobro. O, koliko dugo trebamo čekat. Jo, ovo je baš teško, štiteri moj. Ovo će biti jako težak mod. Vidi ovo. Au, ko će ovo sve riješiti. Vidi kako on jede. Ju, vidi ga. Ček, sad će, tu se ja. Možda se ja, trebao bi uzeti možda L prim, ali neko. Vidi, on ima ovaj jump. Au, kralj. Kralj ovaj lik. Dobro. Čekaj, 38% ima zgrade. Jo, jel ćemo mi ovo uspjet? Jako je, ćemo mi ovo uspjet. Čekaj da ga zaglavimo tu. Da ne ide nikud. Vidi, pojao mi ovo. Teammate defeated. Ubio nam je teammate-a. Jako me vidi, skočit će sad. Pazi, tebe ubio. Au, vidi ovo. Hoćemo mi završiti ovo, moramo požuriti. Čekaj, moramo ga nekako obraniti. Čekaj. Ubi ga. Ne, nisam uspio. Vidi, zgrade uništava. Jako je 18%. 18%. Moram požuriti. Au, mi normal ne možemo riješiti. Mislim da smo mi krive brawlere uzeli. Morat ćemo promijeniti, vidi internet. Ala. Ne. Ja. Kaj? Uništio je sve. Au. Dobro, prvi game, idemo u drugi, štiteri moji, vidi ovo. Ja želim helpimo. Koga ćeš uzeti? Jel prima? Evo nas u drugom gameu, sad sam uzao Rika. E sad ne može se izlačiti, sad ćemo ga... Ma sad ćemo mi njemu napuniti. Vidi kako ide meni brz. Vidi koliko ga punimo s ovim. Znači, ovdje sad ga malo brže, to Jakove, samo ga nabijaj. Kad možeš Jakove, sad skoči na njeg Jakove. To, kralju! Bravo! Jao, puca po meni. To, bravo Jakove. Čekaj, ja auto imam na max. Dobro, ja te ubio. A dobro, ovog skidamo, znači ovog smo zato derali, šniteri moji. Kako smo uzeli drugog brawlera. Ma samo spamaš i ovdje ću stat. Tako da se loptice odbijaju, vidi ovo, jaj, kro, kol. Au. Čekaj, ljuti je. Dobro, sad mogu auto imat lagano. Znači nema brige. A, ja ne mogu proći ovdje. Dobro, Jakove, napadni ga. Dobro. Čekaj. Dobro. Ovo ćemo riješit. Gigi. Ne. Ajde, kolče ga. Tama sam ja umro na vrijeme. Znači, na 39% smo ga zašnitali, šniteri moji. To je to. Imamo prvu misiju riješenu.
Imamo i druge sad misije za rješavati, mislim moramo otići malo na jači boss. Jakov je uzeo Colta, a ja sam uzeo Rika. Imamo i B u timu. Čekaj, ovako ćemo. Au, što smo mu na put. A vidi, možeš ga slovat, možemo svašta. Ne laži. Čekaj, vidi. Dobro. Ne, na mene će skočit Jakove. Ne. Dobro, pazi Jakove. Ti si umro. Ne. Vidi ga. Au, ako bi umre. Neće bi umret. Neće. Osim ako ne skoči. Ne. Čekaj, šta je? A ne, neće, dobro. Neće umret. Ona jedina ostala. What? Ovaj mod je jako težak, realno. Ovo je teže nego inače. Kakvi su modovi? 5 sekundi. Dobro, ti si Jakove. Tu pucaj Jakove sad. Pomozi Jakove. Pa pomozem ti. Ti si dolje. Dobro, bravo. Evo ja ti pomažem. Ne, sad će opet mene. Pa zašto mene? Pa ja sam isto sad umro. Ova bi jedina ostaje živa. Jo, vidi, na 45% još ostalo. Možda uspijemo dobiti ovo. Ako bi umre, da je slovaj ga. Slovaj ga bi. Aha, neće ga slovat, ako on krene na nju, onda će ga slovat. A, pametno. Dobro. Ali ova bi koliko može djelat. Brzo, jako je pucaj. Da. Skoro, pucaj. Dobro, evo ga, umreće. Dobro, ja i ti smo umrli, dobro da smo imali ovu dobru biš, niteri moji, realno. Pa da, ubili smo ga, to je, riješili smo drugi stage. Imamo, dobili smo, gledajte, ovo duble token doublere imamo. Zemem drugi skin. Ja ću uzeti drugi isto, da, pravo si. Ja ću uzeti. Da zemem. Kog ćeš uzeti? A ti si uzeti to, dobro. Onda ću ja uzeti Max. Niteri moji, ovo je treći stage, četvrti game jer smo prvi izgubili, pa znate i znam. I uglavnom, ja sam sada uzeo Maxa. Max, a Jakov je uzeo B. Znači, malo se mijenjamo. Samo auto aimate, nije trebate ništa raditi ovdje, samo auto aimate i to je to. Mislim, logično, nećete ga fulat, pogledajte ga koliki je. Sam puce cijelo vrijeme. Sad kad postane ljut, ovo je sad već ekspert. Dobro. Čete ljut? Da. Dođi Jakove, dođi, samo puce. Au, vidi što radi, frajer. Ne, Jakove. Ne. Dobro. Pojao te Jakove. Lik te pojao la. Kako te pojao? Čekaj. Ja pucam po njemu. Dobro, čekaj. Nisam mrtav, vidiš, kad imam ovaj speed mogu odletit daleko. A moram požuriti se, on je već 34% pojao. Znači, nije normalan, vidi ga. Znači, gdje... Ne! Dobro. Postoje ljut Jakove. Postoje ljut. Čekaj, puce samo, Jakove ima 20% još. To će 50%, mi imamo da ga uništimo, a on ima 20%, manje od 20%. Hoćemo stići ovo Jakove. Jakove, baci ultu. Ne mogu više. Dobro. Upuste ljut. Čekaj. Bježi. Bacio sam. Bravo. Puce samo. Ne mogu. Sad poče na nas. Tor, fulo me. Ne. Doj, puce, još 35%. Kaj bilo? Sve stisi samo close. Stisi close. Da, ne, nebitno. Brzo. Ne. Dobro. Možda uspijemo, možda. Samo treba tući. 4% ima. Ne, valja nije to, valja 4%. Jes, to je bilo 4%. Au, ovaj ekspert je baš težak. Morat ćemo promijeniti nekog drugog provera. Ja sam sada uzeo pen. Baš me zanima kako ćemo sad. Ja mislim da bi sad trebali rasturat ovo. Znači, ovo bi sad trebali rasturat. Imamo heal. Imamo sve, tako da ćemo ga moći, imat ćemo tavere. Dej, ajde malo daj mene napadni, ajde napadni mene malo, čekaj, grizni mene malo. Vidi ga, frajer neće ništa. Vidi ti njega. To Jakove, to gurni ga. Dobro, Jakove, trči. Mi moramo ga ubiti, pa te moramo teleći. Pa ajde. Okej. Pucaj ga, no ajde, brzo. Dobro. To. Dobro. Čekaj, pustit ću ja neko od mene malo tuče. Vidi ga, frajer ono, uništava. Dobro. Čekaj, koliko je on, 35% mu ostalo još. Dobro. Jo, vidi ga što lupa. Dobro, ima još 26%, mi 36 smo mu ostavili. Znači. Dobro, da se nahilamo. Brzo. Okej. Tuci. Sad će skočit. Jesi ulto, čoveče. To puce po jako je po njem. Čekaj, moramo ga vući. Ima još 11%. Imamo 24% na njem. Uvijek ga je primo. Dobro. Jel primo ga je malo stano. Dobro. Ajde, još 18%. Možemo mi to.
Ajde. Oooo, bijaš, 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 bijaš. Vid ga, ljute. Uuuu, kako je? Čekaj, čekaj, čekaj. Moramo ga malo zezat. Jako je, pucaj, pucaj, pucaj sad po njem, pucaj. To. Koliko njima je 3%, on ne smije jednu zgradu uzet. To. Pucaj, pucaj. Ne. Ne. Neće valjda skočit na zgradu. Jako je, pucaj. Pucaj sam. To možete ga ubit. To! Ja mislim da smo ja jako ovo iskerijali. Bravo, jako je, daj 5. Riješili smo eksperta ovog bossa, znači kraljevi. Znači najče smo štiteri moji. Riješili challenge. Da, riješili. Dobro, nismo riješili. Treba nam još 2 runde. Točnije, trebali bi doći do, ne znam, insane-a ili kojeg već. Štiteri moji, ovdje ćemo završiti sa videom jer jednostavno ovo smo mi ja jako rasturili. Prvi put smo ovo igrali, vjerujem da ste i vi. Pišite mi dokle ste stigli. Ja jako smo riješili eksperta. Sljedeći nam je koji? Sljedeći nam je... master. I onda ide insane. I onda insane. I onda završavamo cijeli challenge koji imamo u Brawl Passu. Svi smo dobili taj, ja mislim, challenge. Special event quest. Znači imamo tu još jedan moramo odigrati. To će moramo riješiti master. I riješili smo challenge. Ali uglavnom nećemo stići u ovom videu. Šniteri moji, ako želite još videa sa mlađim bratom, brzo izgrmite sa lajkom. Naravno, nemojte zaboraviti zašnitati subscribe. Zapratite Jakova na Instagramu. I ko želi, nek zaprati mene na Twitteru. Jer bi mi puno značilo. Jer tamo sam aktivan. Sam najjači YouTuber. Evo, čuli ste ga, mislim, sve vam je jasno. To bi bilo to, ja se nadam da ste uživali. Mi se vidimo u sljedećem, a do tada znate. Veliki pozdrav.